Ovo je samo proba. Malo stvarno. Gitaru smanjko malo gitaru. Svako moje vode, najbolji ne je onako se ti stara. Braće i sestre, molitvom ćemo početi, pa vas molim da ustanemo. Caro nebesni, utješitelju duše, istini i živote se sve ispunjavaju. Sa kao više blagih i živnih podatljenja, jedi u sebi se u njoj očistinju svake sperme i spasi blažne duši naše. Sveštenici, draga braćo i sestre, jutro sam pio kafu s jednim svojim prijateljem i kad smo završili neku temu koja je bila interesantna, onda smo se sjetili kako su putevi gospodnji neispitani i nikad niko ne zna kud i kako, osim Boga svevišnjeg. Ja u Rovom Aleksandriji, u Beču, u Celju, ne znam, otac Serafin u ljubovi i Bog spaja i kaže, ajde da se okupimo i da pričamo, da se družimo i razgovaramo. Ovo je prva prilika da na ovaj način započinimo jedan duhovni život kod nas ovdje u Novom Gradu. Hvala Bogu, hvala vama što ste nas podržali. Biće prilike još i na različit način. Od Ljubovije do Novog Grada je dalek put, a toliko blizu da čovjek ne može ni stati. Čovjek, kada razmišlja, trebao bi samo o ljubavi, jer jedino to je ono što daje potencijala čovjeku da živi dostojno. S nama je večeras igumar manastira Svete Trojice iz Bijelih Voda, iz Ljubovije, onaj koji je poput apostola Pavla započinjao i prelazio tiho i nečuveno, ali dostojno i vedro. Prije što ću poći, ovdje ja malo na YouTube, a otac Serafin kaže da svaki čovjek, kada sabere sa sobom, kad se odvoji od tuđe brige i muke i shvati svoju i počne je rješavati, onda je na pravom putu. Hvala vam, oče Serafine, što ste danas s nama. Molit ću vas, a znam koliko ste duhovni i duhovnik, jer vidjeh da vi ispovijedate od uvečer do uveče, pa nas poučite i pokažite put. O jednoj temi, to je od prilike mladi i vjera ili porodica i vjera, ili objasnite vaše knjige, a vas molim, braćo i sestre, da 27. uveče se okupimo u hramu gdje ćemo poslije završenje večernjeg bogosluženja služiti molitvu Presvetoj Bogorodici, brzo pomoćnici, za zdravlje svih nas, da nas upomeni i nauči, a zatim na veliku gospodinu
posle završene liturgije, da zajednički učestvujemo u molitvi za uspješan početak školske godine, koristim ovu priliku da vas pozovem sve đake, učenike, prosvetne radnike, studente i sve one, a svima nam je potrebno. Dobro nam došli, oče. Bolje vas našli. Pomože Bog, braći i sestre, hvala vam što ste došli i odazvali se da prisustujete ovoj večeri. Pesta, oče, pesta. Znači, prvo smo bili zamislili na ovače kao jednu prezentaciju knjiga protojereja Aleksandra Torika, sveštenika iz Podmoskovlja. Međutim, uvek kroz to aktualna tema je ta mladi i crkva ili porodica i spasenje kroz veru i kroz crkvu. Prvo ću kažem nešto malo o našem manastiru, pošto je to novi manastir i mnogi ne znaju, nije ga bilo ni na kartama, ni u knjigama. Do skoro, znači manastir je osnovan 2005. godine, pred kraj godine, pravljenim jednog konaka. Naš titel je Karadžić ili Stanović, koji je problem odrođenja prvo sa tim svojim imenom, jer nisu hteli da ga tako zapišu u opštinske knjige. I on je hteo nekako se odužiti svojim roditeljima, pa je smislio da napravi jednu crkvu u svom rodnom selu, na imanju svojih roditelja i pored njihovog groma. Međutim, kad je pitao koliko će se često služiti u toj crkvi, je dobio odmah će to biti možda jednom godišnje, zato što to trebalo da je metak jednog drugog manastira, onda je on zamolio vladiku da se to pretvori u manastir i vladik je tako blagoslovio. I ja sam se u tom vremenu vratio iz Grčke i naš profesor Lavrentije me pozvao na osvećenje konaka i pitao me da bih ostao tu i tako meni se dopalo mesto. Rekao je, kaže, vidjet ćeš lepo što je crkog rada i sve, kaže, vidi se pola Bosne, jer je to jedno 400 metara iznad Drine i zaista gleda na Bosanske planine, vidi se i Romanija i tako, vrlo je lepo mesto. I ja sam tu nekako osjetio da je to moje mesto, ostao sam i pustio korak. I eto to je, znači, stupio sam na dužnost 31. decembra 2005. godine i od tada sam na tom istom mestu, na stojitelj manastira. U početku sam bio sam, pa posle je došao jedan iskušenik, posle nekoliko meseci, dolazio su moji duhovna deca svake nedelje da bi vršili službu, međutim sada je to manastir sa tri služašća, znači tri monaha, sa četiri monaha, sa pet iskušenika, sa nekoliko radnika, znači nas stalno ima oko 20. I naravno svakog petka, subote, nedelje dolaze prilično onoj grupe vernika koji tu nekada prespavaju, budu na osvećenju, na ispovesti. Tako da manastir postaje jedan živi manastir sa puno, mi nemamo parohiju, ali naša parohija, kažem, cijela Srbija i Republika Srpska, tako da nam dolaze eto vernici čak iz ovih kraja. Manastir je nov, znači uspeli smo da sagradimo novi konak koji ima oko 600 kvadrata i može da primi značajno monaštvo. Međutim, sad, pošto nemamo drugi, mi tu primimo i goste i domaće i imamo plan u budućnosti da napravimo poseban konak za goste i još neke da otkupimo još malo terena da bi zaokružili tu taj teren manastirski i ogradili ga. I naravno tu ima uvek oko manastira puno raznih poslova, tako da se sad eto spremamo baš da stavimo izolaciju, da promenimo kotel, jer smo mnogo drva potrošili u prošlih godina i tako. Eto, to je malo o manastira. Što se tiče knjiga, znači prvo bih rekao da svako
svaki pravoslavni hrišćan treba pre svega da čita Sveto evanđelje, Novi Zavet. Znači, ja preporučujem da se Novi Zavet čita bar 10 do 20 puta pre nego što se počne da čita Stari Zavet. Da bi nekako prosto lakše ukapirali, jer kad neko počne da čita od Starog Zaveta, on se zbuni, i ono je mnogo što kaže opšteno, napisano, na kraju ne znam ni šta je pročitao na početku, da bi dođe do kraja. Tako da, ovako kad se čita Novi Zavet više puta, kada se pročita, onda se polako kasnije vide veze između Novog i Starog Zaveta i lakše se to razume. Druga knjiga koja treba da se stalno čita je Psaltir. Znači, to je rekao Sveti Grigore Bogoslov, da ko bude čitao Psaltir i Evanđelje, znači, odnosno Novi Zavet u svojoj keli ili u svome tamo gde živi, ne samo u crkvi, znači da će dobiti neki dar od Gospoda. I zaista, kad pogledamo kakav je bio tipik Svetog Save, on je u svojoj iskusnici trudio se da pročita ceo Psaltir za jedan dan i trudio se da pročita ceo Novi Zavet za nedelju dana. Isti takav tipik je imao Sveti Serafim Savski. Znači, i onda, naravno, posle dugo vremena, zaista mi je Gospod dao veliki dar, tako da su, što kaže i Sveti Sava i Sveti Serafim Savski, su imali posle puno ljudi koji su hteli od njih nešto da nauče i da pitaju. Eto, u meni je prvo monaško bilo ime Sava, a drugo Serafim. Drugo sam dobio ime ruski, jer monah postavljao i nisam ni znao da će da mi je ime, ali tako sam dobio ovo ime. I hvala, zahvalan sam Gospodu i njemu zato što sam onda mnogo više nešto naučio o Svetom Serafimu Savskom. Znači, to su naše osnovne knjige, kako kaže ovo Justin Popović, znači u Svetom Evanđelju ćete naći odgovor na svako pitanje. Znači, kad bi mi to stvarno tako čitali, mnogo bi manje problema bilo. I kad bi ispunjavali ono što nas uče Sveti apostoli i kroz poslanice, znači, baš u poslanicima su baš uspor za i za porodični život i za odnos među roditelja i dece, za odnos među ljudima međusobno i tako dalje. Znači, ili kako kaže ovaj Justin, ako ne nađemo odgovor na neko pitanje, znači da je na to pitanje ili nema odgovora, znači da je postavljeno nemoguće pitanje. Znači, to je naša glavna literatura. Znači, mi smo doživali isto što su i Rusi doživali, a to je hidrogensku bombu. Znači, mi smo doživali hidrogensku bombu, to je bio taj komunizam, znači vreme, jedno gde je narod odvojen od svojih tradicija. I onda je svašta ušlo, što kaže, u tom vakumu, što kaže, svašta se pojavila, svašta ušlo. Tako da i dan danas, iako idemo u crkve i molimo se Bogu i trudimo se, puno stvari, što kaže, nismo naučili onako kako treba, puno stvari smo u prelestima, mnogo stvari ne shvatamo suštinski, nego nekako formula, a to je to što Satan i hoće. On hoće da sve pretvori u formalnost i kad nam pretvori molitvu u formalnost, onda od te molitve imamo slavne koristi. Znači, pored ovih knjiga, naravno, treba čitati i Vladiku Nikolaja i Avu Justina. Zašto? Zato što su nam oni sažvakali, što kaže i Sveto pismo i sve što treba da znamo i napisali tako da može da razume i polupismen čovjek i nepismen i onaj koji je visoko obrazovan, tako da. A ovo Justin se potrudio da napravi žitija svetih kroz koje jedino i možemo da naučimo istinsku pravoslavu. To što su odbacili na zapadu i pričali su to basne i da su to nekakve priče, ne znam nekakve, to je u stvari vera u praksi. Znači, mi smo takvi, ništa teoretski teorije možemo učiti godinama i tako dalje. Međutim, dok mi ne naučimo u praksi nešto primenimo, to nije pravo znanje.
ono što smo naučili praktično i što smo sami stekli, to možemo i drugima da delimo. Zato smo i mi, znači, posle svega ovoga, znači, mogu da se čitaju druge knjige, a mi smo zato odabrali baš ove knjige pisca Aleksandra Tolika, zato što su, što je ruski narod prošao kroz sličnu Golgotu, još možda i težu i dugotrajniju, nego naš narod, praktično njihova crkva i manastir se obnavljaju tek od 90-ih godina. Gledali smo slike Optine pustinje u kojoj je bio stan usred oltara sa kupatelom i tako dalje. I mnoge su tako svetinje bile zlopotrebljene i razrušene, uništene. Znači, oni su uspali za ovo kratko vreme jako mnogo da urade i da se podignu. A ono što je najlepše što su uspali, to je za 20 i kusur godina, da preokrenu, da se više ljudi rađa nego što umre. Ono što nas peče i boli u ovom času, jer kod nas nestaje svaki godin jedan grad, znači manje ljudi se rodi nego što umre, a isto tako dva grada odu u inostranstvo. Znači, prosto ako se tako nastavi, nas neće ni biti za neko vreme. To je ono proti čega treba da se borimo i to je ono zašto mi onda pokušamo da se vratimo na te stare naše tradicije, na tradicije naših baka i deka i njihovih predaka. Jer tako je Srbija opisana u 15. veku kao jedna zemlja kakve nema na celom svetu. Gde je milosrđe tako da kad jedan čovjek kaže osiromaš i drugi mu daju više nego što je imao. Gde je poslušnost kaže tako da deca stoje pred roditeljima kao sluge pred gospodarima od najsiromašnijih do najbogatijih. Gde je junaštvo, tako je vojska kakva je bila Stefana Lazarevića, koja je, što kaže, uspela dva puta da probije Tamerlanov obruč, a Tamerlana niko nije mogao da pobedi u to vreme, što kaže, on je pokorio i Bajazet. Znači, gde su žene bile smjerne, nikad se nisu molile nepokrivene glave i tako dalje. Znači, iz 15. veka, od jedne takve slike, od jednog takvog naroda, šta se desilo sa nama? Znači, da sad imamo jednu sasvim desetu situaciju, da su nam ubačene posle te hidrogenske bombe razni programi i razni koji u suštini služe da se mi samo uništimo. Šta je abortus? Znači, abortus je jedan trojanski konj koji je ubačen, znači, Lenin je ubacio abortus odmah posle revolucije, znači, u carskoj Rusiji za abortus je išlo po 20 godina u Siviju. A onda je došao slobodan abortus. Znači, došao je zakon o tome. I tako i kod nas, znači, posle zauzimanja vlasti od strane komunista došao je slobodan abortus 60. godina. Pošto drugih načina nije bilo za planiranje porodica, pošto je partija propisivala jedno ili dva deteta, onda su naše majke, nažalost, nekad imali po 20 i po 50 abortusa. To je u Rusiji, znači, išlo i do 70. Stanski opet je dao kaznu od 50 godina da nema pričešće za jedan abortus. Pa je onda popuštao, ako bi čovjek, ako bi ljudi se kajali, pa hteli da poste i ponedeljak, i da čitaju akatista da mi skinu 5-6 godine, pa ako bi hteli da se redovno mole i tako da je, tako da je mogo da ublaži to, ali ne na manje od 5-6 godina kaznu, znači da se da ljudi opuste sve postoje da žive u pokajanju, pa tek onda da se priče. Rusi su uspeli za 20 godina da okrenu tu situaciju, ali su potrebni najbolji ljudi iz crkve, iz nauke, iz medicine, iz politike. Sveštenici su išli među lekare, pripovedali šta to znači abortus, tako da su preokrenuli te situacije.
i sada se kod Burosi rađa više nego što može. Kod nas su rekli da nam takvo ministarstvo ne treba, ali Rusi imaju ministarstvo za Belgiju koje čovjek radi i donose rezultate. Nažalost, treba vreme da se i mi probudimo i da nešto na tom polju uradimo, jer inače ćemo postati zaista manjina na svim ovim područjima. Dobro, e sad, zato smo, kažem, izabrali ove knjige, jer kroz te knjige i kroz pričice, kao što su priča u Svetom Evanđelju, pisac Aleksandra Tolikija uspeo da nam nekako približi veru, isto tako, znači, vrlo jednostavnim jezikom koji svako može da zdobije, jedan koji ide u crkvu i koji ne ide. I zato ih mi i nekako nudimo. Jer, sa druge strane, sve što nije istinito crkveno, što govore neke babi posebno, valja se ovo, valja se ono, to je nekako isto tu objašteno, ali objašteno na smešan način, tako da shvatimo da to nije suština pravoslavlja i da to ne treba slediti ono što crkva propovede. Znači, otac Tolik je napisao 5 knjiga o svešteniku Flavijanu i napisao je još 4 knjige druge koje nisu vezane za Flavijan, među kojim je Dimnja i Ocrkovljenje. I sam mi je objasnio za Ocrkovljenje da kada dođe njegov čovjek, recimo na ispovest, da mu je trebalo po 2-3 sata da priča, da bi mu objasnio osnovne stvari. I onda je odlučio da mi napiše knjigu, pa kad dođe takav čovjek, onda mu da knjigu i da li da pročita, pa da dođe za redu dana, pa onda da popriča i da ga pita ono što mu nije jasno i tako da, tako je lakše. Tako smo i tako je nama došla ova knjiga kao veliki pomoćnik i imamo je tu zajedno sa knjigom Mao Flavijan. Znači, Flavijan se sastoji iz 5 delova. U prvom delu se glavni junak koji se zove Aljoša, koji je jedan produkt sovjetskog društva, komunističkog, ateističkog, dobro obrazovan, na dobrom položaju i tako dalje. I sa dušom u moderna vremena sreće se sa svojim starim drugom koji je postao jedan monah i dolazi u dodir sa crkvom. Tako dolazi do njegovog prvog ispovedanja, do prve liturgije, i onda do jednog životnog ispovedanja koje je učinjeno po mitarstvima. Zato sam izabrao iz te prve knjige, ovo je prva glava mitarstva. To su praznoslovlje i laž. Evo samo da bi dobili malo kako to zvuči, ja ću pročitati nekoliko redova iz ove knjige. Dakle, sad čujte povijesti na prvo mitarstvo, to je mitarstvo praznoslovlja i stvojena slovlja. Ima li mnogo materijala za obdužbu? Mnogo. Znaš, ja sam od detinjstva brbljivac, voleo sam druženje, to je časkanje i ogovaranje. U školi, na časovima, čak su me često izbacivali iz odeljenja zbog toga. Nisam imao i jezik, nego pogranu metlu. Koliko sam se nabavljao za ceo život, strašno je pomisliti. Voleo sam pred drugarima i devojkama da se razmećem u mitkastim dosjetkama. Pa i kasnije na fakultetu, verovatno se sećaš da su me prozvali džak pun micena. Vicevi su bili isprazni, bezobrazni, zlobni. Svašta je bilo, ni broja mi se ne zna. Oprosti mi, Gospode. Jesi li mnogo grešio nepristojnim rečima? Nepristojnim rečima? Misliš na psovanje? Još od 3. razreda pionirskog kampa. Tamo su svi dečaci psovali, pa sam počeo i ja. U početku mi je bilo neprijatno, čak sam u prvo vreme i crvenao, a posle sam se navikao, na kraju sam tako masno psovao da sam mi živ i zdrav. Mislio sam glupan da me to čini odraslijem.
Gospode, oprosti, oprosti za mudrost. A kasnije sam već psovao skoro bez razmišljanja, čak i umetnički, sa šlagom za publiku i uopšte, u današnje vreme, ako ne psuješ i ne izražavaš se primitivno i narkomanskim šlagom, gledaju te kao da nisi kompletna ličnost. Danas si voditelj na televiziji. Izgovaraju takve stvari da ostaneš bez reči, da se posraniš. Psovanje je sad razgovorna forma. Koliko puta sam slušao kako i roditelji sa decom onako bez zlobe razmenjuju i psovatice. I ti kao svi, oprosti Gospode, kajmo se koliko toga sam izgovorio. A evo, čuo sam od oca Marijana iz Stava Banjačkih i od mnogih drugih, znači, kako sve, pogotovo ako se, što kaže, pominju oni koji ne trebaju, znači svetitelji ili ne daj Bože i presveti i tako dalje, da često se dešava da neće vidjeti treći kolen. Na Gospod ne dozvoljava da se onda ta loza nastavi. Eto i to je jedan od, zato je Vladika Nikolija toliko isto govorio protiv psovanja u svoje vreme. A komunisti su to tačno kao uzrečicu, što kaže. I sam, što kaže, Tito je govorio često majku mu Božju, sa oproštenjem. Znači, i tako je to ušlo u narod, odavde, odande, i tako da je ono što ne treba. Znači, ono što je nekada bilo sramota, to se prihvatilo danas kao uzrečice. I kad nekome kažete, kad ga opomenete, on kaže, ma ja to ne mislim tako, to nije tako, ali to deluje. Svaka reč deluje. I kletva, znači, kad kažemo tako da bi bilo ovo ili ono, znači kad smo ljuti, deluje, znači, kletva znači zaključati u reč. Klidi na grčkom znači ključ. Znači, moramo da budemo pažljivi sa tim stvarima, jer đavo čuje svaku našu reč. Znači, ne treba da se igramo sa tim. E zato što kaže, ako dođemo na ispovest, na pravu svešteničku ispovest, kad čitamo molitvu za ispovest, tu se i razrešava protiv kletve. Isto tako na osvećenju, posebno pomazanje, isto se, znači, razrešavaju se kletve koje smo dobili ili koje smo sami izgovorili, da Gospod nas čisti od svega toga. Drugo, mitarstvo, laži i kletvo prestupljenja. Grešan se, naravno, još kako grešan. Sad naš život danas čine laž i jalno obećanje. Tvoj život, Ljoša, govori samo o sebi. Oprosti, razumno, moj život je sam lažni. U detinstvu sam magao roditelje. Lagao sam čak i voljenu baku. Lagao sam povodom i bez njega. Lagao zbog straha od kazne. Lagao da bih nešto dobio. Lagao drugoj na ulici da mi je tata komandir podmornice i da imam pravi pištolj, šta sve nisam izmišljao. Zatim sam u školi lagao učitelje, pa opet roditelje, drugoga, pa nekad sam i sam brekao šta je fantazija, a šta je istina. Lagao sam na fakultetu, bežao od radne obaveze, u konfuzu uzimao lažne medicinske potvrde, čak sam jednom sa gipsom dolazio u vojni odsek kako bi umesto na vežbu išao sa društvom na planinarenje. Lagao sam devojke sa kojim sam frentovao i koje sam hteo da osvojim, lagao da ih volim, lagao da ću ih oženiti. Lagao, lagao, lagao. Zbog toga mi ni sa ženikom nije ostalo, jedna me uhvatila u banoj laži, a ona laž nije mogla da smisli, samo mi je pokazala vrata i dala u krug. Svaka čast ženki što nije izabrala mene, nego svog anginku, sve moje laži dopale su se Janoj Iljki, a kod nje sam se tek razumario. Gospode, oprosti mi, ređemo sa moj porodici život bio jedan neprestana laž.
kako se jedan neko obmanjiva, varao sam i sa drugim ženama, skrivao novac, sve vreme ostavljao na cediru, ona je sve trpila, opraštala. A ja sam uživao za svoju dušu, grabio sve za sebe, ugradio sebe, čak sam i odmah uvek uzimao odvrno da se otkačim. Na otkačenju sam se, Gospode, ako je moguće, oprostim. Pa i sama sadašnjost opet te neprestala laž. Lažem da ne bih izgubio posao, dajem neostvoreno obećanje, lažem poznanike da mi je sve okej, lažem samoga sebe kako mi se ovakav život dopada i da sam uopšte cool. Gospode, umoran sam od laganja, oprosti mi, pomozi mi da živim drugačije, ne želim više da lažem. Bog će te prostiti, Aleksej, za voli život u istini Hristos. Gospod je rekao, Samaričanki, ko hoće da se moli, mora u duhu i istini. Moramo da živimo u duhu, po duhu i u istini. Da se klonimo i najmanje laž. Znači, naučili smo tako od detinjstva da ne bi dobili kaznu, da izgovorimo neku laž i tako dalje. Međutim, istina je to što nas oslobađa. I ako hoćemo da imamo istinsku molitvu, onda treba da se potrebimo da tako i živimo. Znači, u ovoj prvoj knjizi Aljoša od ovakvog krijenog, znači, potpuno oglehovljenog čoveka, jednog sovjetskog bezbožnog društva, postaje polako vernik. I onda, što kaže, bio je gotovo razveden, njegov žena na samrti, ali čudom Božim to se sve dobro završilo. I oni iz pokajanja su imali pet abortusa, osvojaju petog dece i tako počinje druga knjiga koja se ovaj život se nastavlja. U toj drugoj knjizi opet kod priče, kroz priče kao u Evanđelju, on nas uvodi još dublje u veru, on prvi put odlazi na Svetu Goru i tamo za kratko vreme zadobija istinsku molitvu. Naravno, čim izašao sa Svete Gore, čim se suočio sa realnošću i upao u misli i pomisli, odmah je izgubio taj dar. Kasnije, treća knjiga, Uspinjanje, ona je sva posvećena Svete Gore i mestima oko Svete Gore i raznim detaljima. U stvari, simbolično predstavio jedno duhovno uspinjanje, jednog, da kažemo, duhovnog čeda sa svojim učiteljem prema putu spasenja, prema Gospodu. Četvrta knjiga Armagedon je nastala baš, kako rekao sam, pisac dolaskom u Srbiju i Republiku Srpsku. Kad smo ga pozvali u Srbiju, imali smo nekoliko takvu promocija u Beogradu, u Ljubovi i onda smo imali jednu bijeljenju i dok je bio u Bijeljini i kad je čuo himnu Republike Srpske, posle toga je rekao, imam da kažem jednu vest, kaže, ja sam već počeo da pišem novu knjigu o Flavijan. Znači, do tada je to bilo poznata kao trilogija Flavijan i gledalo kao da je to jedno gotovo delo. Međutim, ispiti sam baš dolazkom pa nas, i kad je rekao da se to zove Armagedon, mi smo svi sad očekivali da će to biti neka finalna bitka. Međutim, kao i svuda i tu je, on pred svega prikazuje Evropu u današnje vreme, prikazuje kakvo je stanje, da to više nije ta Evropa koja... nekakav surogac. I objasnio je zašto je Evropa upala u ovo stanje u kome je danas. Znači, naši sveti otci nas uče da ustanemo protiv greha i protiv Satana. Da ne sudimo čovek, svaki čovek je slab. Znači, zato je Gospod rekao ne sudi, da ti se ne sudi. Međutim, protiv greha i protiv Satana mora da se ustane, jer ako ne ustanemo, onda ćemo gledati sa simpatijama. Ako gledamo sa simpatijama, onda ćemo stalno upadati u te grehe.
Znači, Evropa je prestala da ustaje i protiv greha i protiv satane. I sad satana vlada, a greh je postao vladina. To je ta Evropa, znači i takva Evropa nama nije zaista potrebna u duhovnom smislu. Mi smo mnogo njima potrebni nego oni nama, ako se držimo ovoga puta. Ali, nažalost, što kako sam rekao, zbog te hidrogenske bombe koja pala, mnoge stvari je kod nas su, da kažem, još uvek pogrešno prihvaćene i mnogi ljudi još uvek idu malo kod, malo kod sve prevasinja, pa malo kod neke vraćane, tako da je, utraže leka tamo gde leka nema. Ne može satana satanom izgoniti, nego samo Gospod. Znači, mi imamo živu veru i živu silu Božju u tome. Nama nije potrebno ništa drugo, nego samo da se vratimo na prave vrednosti te vere. I onda ćemo zaista osjetiti silu i, znači, da smo mi i ole bili molitveni, što kad svi mi naši molitveni, što nekaj to izvršili na dnu mora, kao faraon. A to što smo mi oslabili, što se slabo molimo, što kaže, ili nam je rasena molitva, ili, kako kaže apostol, jako je dvojedušan čovjek, neka ne misli će što primi. Znači, molimo se, a ne verimo da ćemo dobiti. E onda, od te molitve nema plana. Sad je vreme tako, znači, satana se tako zaposlio da vremena nema ni za šta. A njemu najviše smeta molitva, odlazak u crkvu i sveto pričešće. Znači, od toga se užasava. I put će da pravi najveće smicanice i najveće probleme. Jer baš zato sam treba biti čvrst, da kažem, ko hoće da bude malo stablo, kome je Gospod rekao, nemoj se malo stano, on mora da se sada potrudi, mora da se potrudi. Prvo da se vratimo na one prave vrednosti, a drugo, znači, ide, Gospod će da priđemo na molitva koju smo rekli i srcem i umom. Nije to nikakva teška filozofija, nego to znači da ne čitamo ništa mrzo. Znači, kad se obraćamo Bogu, treba se obratimo polako. Znači, i onda će da učestvuje i naše srce i naš um u svakoj riječi. E tako, molitva će da stigne, da će anđeli da uzdignu kod Gospoda. Isto tako ako u nama ima druge osude prema nekome, ta molitva će da ima jedan specifičan smrad koji anđeli isto tako neće da prihvata. Zato rečemo Svetom pismu, ako si krenuo da daš dar svoj, brat tvoj ima nešto na tebe i onda idi tamo, ostavi dar i pomiri se sa bratom prvo. Jer dar neće biti primljen. Znači, neće ga smo prihvatiti ni našu molitvu, ništa. Ako smo mi stalno ljuti na nekoga i stalno u nekom drugom ne vidimo problem. Svako od nas ima svoga mrtvaca, znači imamo svoje grehe, imamo svoje strasti na kojima treba da radimo. Znači, i uvijek je problem u nama. Znači, ali nama je teško da to pogledamo zbog gordosti, zato što smo postali jako gordi u poslednjih 200 godina, kroz škole, kroz ovo, kroz ono. Znači, čim smo završili škole, već naši stari su za nas bili, nemaju ni pojma i tako dalje. I tako polako smo se odvajali od tradicije i prihvatali sve i svašta. A šta radi cijela firma, što kaže cijela nauka, cijela fakultet? Ja ne priznajem nauku ako je protiv Svetog pisma. Sve što je protiv Svetog pisma, to nije nauka, to je laž. Znači, daju nam tamo neke Darwinove teorije o Parinove, kada sve samo od sebe nastalo i tako da. A s druge strane daju zakone, baš imamo u tom Armagedonu odlično priča o tome, znači da bi farovali oni koji su zagribljeni u nauku i tako da. On kaže, pošto je sam sveštenik bio fizičar i to
velikim doktoratom, nagradom i tako dalje. Kaže, treći zakon termodinamike kaže ovako, znači, nijedan sistem čestica bez spoljašnje sile ne može da postane uređen sam po sebi, koji će biti haotičan. Znači, po njihovoj teoriji, koje bi sve postalo samo od sebe, znači, znači, te dve stvari su u suprotnosti. To je kao, kad bi neko sad rekao da su pre 500 godina donešene ovde cigle i beton i ostavljene ispred zgrade, i onda je to samo se podiglo ovako u ovoj spode i ove postavile se same sijalice, učilo se struje i sad mi tu imamo salu u kojoj se ne. A srpski seljak koji je potpuno nepismen, kaže, svaku kuću stoji neko. I za svake građevine stoji neko. A onaj koji je sve sagradio, e, to je Gospod Bog. Eto, sad vidite koliko mi možemo da budemo zamajeni sa raznim stvarima, ako se lažne stvari pričaju i propovedaju godinama i tako dalje, onda čovjek postaje ošamućen od svega toga i jednostavno sa njim se onda lako manipuliš. Znači, treba da, mi ne možemo da verimo i u jedno i u drugo. Ako verimo u Gospoda, onda verimo u Sveto pismo. Ja sam Gospod je rekao, nebo i zemlje će proći, a moje reči neće proći. Eto, znači u petoj knjizi, koja se zove Ispred slučaja putnika, koja je napravila kao filmski scenario, isto je vrlo interesanta priča, u kojoj na kraju dolazi do ispovedanja po Božjim zapovestima i na kraju objašnjava, znači zapovesti Božje su odlike više metane za ono što ne bi trebalo da radimo, znači i da nas da speci. Međutim, blaženstva su data kao nešto, kao uputstva da mi zaista ostavimo to blaženstvo, carstvo nebesko da bude u nama. Znači, te besede na godi i izabrao sam te poslednje knjige nekoliko stvari iz blaženstva. Hajde da pogledamo, reče Flavijan, zapovesti koje je Hristos dao u besedi na gori se zovu zapovesti blaženstava. Zbog toga što svaka od njih počinje reći blaženi, odnosno srećni, a dalje se nabrajaju osobine ljudske duše koje i dovode hrišćansku dušu u to blaženo srećno stanje. Ove zapovesti pokazuju put po kojem mora da ide hrišćanska ličnost koja želi da ima carstvo Božje u sebi i u kratkotrajnom zemaljskom životu i u večnosti. A ova propoved se naziva na gori, zbog toga što je Hristos to izneo sa gore uzvišenja, a koje se uspio da bi ga bolje videli i čulo čitavo mnoštvo ljudi koji su došli da poslušaju njegovo učenje. Blaženi su siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Flavio je pogledao Mihajla, termin siromašni duhom nije lagan, proizilazi od grčke reči ptohos, koja odgovara jevrijskom ani i označava siromaštog kao čovjeka koji nema nešto što mu je potrebno, koji s toga prosi, na primjer hranu ili odelo. On također označava i smirenog čovjeka koji je svestan sobstvenog ništavnog stanja. Još može da se shvati i kao, znači, kao ona deca koja su rođena sa nekom manom ili autistične i tako dalje, mogu i ono da se shvate kao nišći duhom. Oba ova tumačica su ispravna, duhom u siromaštvu je iskreno saznanje da ne posjeduš u sebi ono duhovno bogatstvo koje se dobija samo iz neiscrpne riznice duha svetoga. Prepune se Serafim Savskim tako i govorio, istinski cilj hrišćanskog života
se i sastoju za dobijanje Božeg Duha Svetoga, blagodati Duha Svetoga. Duh Sveti kao izvor božanske ljubavi jeste glavno blago hrišćanina čije odsustvo samo potvrđuje njegovu duhovnu siromaštvo. U skladu s tim poznavanjem ličnog duhovnog siromaštva, čovjek smiljava i ne dozvoljava da sebe smatra višim i boljim od nekoga i primorava ga da smireno ište ono što mu je potrebno od onoga koji vlada tim blagom koje je čovjeku neophodno, koje je sposobno da mu to i pruži ka samom Bogu. Hristos je jasno govori, blaženi su siromašni duhom jer je njihovo carstvo nebesko. Odnosno, Bog caruje samo u čistoj duši koja ispravno shvata sobstvenu duhovnu bedu. Imaš li, brate, takvo duhovno siromaštvo o kojem govori Jevanđelje? Eto, kad pogledamo naše molitve pred svetom pričašće koje su pisane najveći svetitelji, a kakve su to molitve, kada su pisane najveći grešnici, znači, oni su na svaku svoju lošu pomisao, jer su se kajali i o sebi mislili najgore moguće, znači, a ne foliratski, kao što mi danas dolazimo, kao prepodobni u crkve i ne imamo baš to najviše fali, to da smo govorili. Mislimo da su svi nas čekali, celo nebo i crkva, samo čekali da mi dođemo. I onda smo u veću prelest, jer ne može se, kaže, blagodat ne može da uđe u nešto što samo sebe, u gordog čoveka. S druge strane, Gospod nas miruje sve dok se mi ne smirimo. Znači, što pre se smirimo, to će pre i prestati te metode. Znači, sva ta iskušenja u našem životu, sve to sve, sve to terapija Božja za naše smirenje i da dođemo zaista na pravi put spasenja. Gurt čovjek mora da prođe kroz sito i rešeto, kroz teško, teško iskušenje, jer da bi shvatio da nema čime se guriti. Da bi iskreno se onda pokajao i da bi se uselila i u njega blagoda Duha Svetova. To je ljubav Božija, to je ta pozitivna energija. To je to što nama, što kaže, daje snagu da se borimo protiv zla, da živimo kako treba, da držimo moralne vrednosti i da budemo radosti, da budemo stalno u radosti. Znate, Sveti Serafim govorio stalno, Hristos Vaskrs je radosti moja, svakoga je zvala radosti moja i stalno je naglašavao tu reč Hristos Vaskrs je, da se setimo Vaskrsenje. Jer mi zaboravimo na Gospoda na Vaskrsenje i samo slušamo šta Satana šapuće, a on šapuće samo loše stvari. Svaka loša misla je od Satane. Znači, i kad nas vraća u prošlost, da se vrtimo tamo danima, što nismo ovako, što nismo onako, tu nam pijete. Prošlost je prošlost, tamo ne možemo ništa promeniti. Kad smo jednom ispovedili, znači, i kad smo dobili oprošte i čestili se, svaki put ako se ponovno tamo vraćamo, pa tu nam djava pijete, da bi nam uzeli energiju, da ne bi imali onda snage ni za molitvu, ni za život, ni za rad, ni za ono što treba da budemo roditelji, da budemo učenici, da položimo ispite itd. Isto tako nas plaši sa lošom budućnostju. Zato nije ne zna što će biti u budućnosti. On njemu to nije dato. Njemu je dato da zna samo zla koje je on napravio. I on to govori svojim braćarama i gatrama, svojim vernim slugama koji su dali srce i dušu njemu. Znači, i onda se oni fasciniraju stare ikone i počne nam pričaju o zla koje nam se dešavaju i mi kažu, ovo je čovjek od Boga, i tako dalje, i tako dalje. Prema, nema ove potrebe, kažem, za takvim stvarima, jer kad odemo na takvo mesto, mi smo praktično Hristu prinuli u lice i otišli da tražimo od Satane pomoć. Kako je rekao, otac ja mi je to kazao, da čak onaj blagodat krštenja ko će da ostupi od nas, ostaje jedna tanka, ne može sva da ostupi, ali mi postavimo skoro kao nekrišteni, naša molitva postaje nikakva. Znači, trebalo bi ponovo da se obraćamo
Satana, kao što smo se na krštenju odrekli, da primimo njega i tražimo oprošta, pa da se, što kroz to vratim. Idi kroz ispovest, ali naša ispovest, nažalost, često nije ispovest pokajanja, nego samo nabrajanje, nabrajanje grehova. E to je to što mi moramo da se naučimo ispovest. Ne moramo, ne treba taj više od 5 minuta. Znamo šta smo pogrešili. Ne treba da počne, sin mi je bio, pa me iznerviral, pa sam ja onda... Mi počnemo uvek od nekog drugog koji nam je nešto napravio, pa smo mi onda tako divni, ali smo upali slučajno u nekakav mali greh. Ne, ispovest je, kad kažemo, pogrešio sam u to i to, grešio sam to i to. Ako nas pita onda ispovednik okolnosti kakve su bile, onda ćemo da pričamo o tome. Da se i kajem se, i tražim oprošta, i tražim snage od Gospoda, da mi da, da se izborim sa takvim grešom. To je ispovest, braće i sestre. I mi smo, nažalost, spremni da ispovedimo sve, celu porodicu i komšije i ostale. I da se sad plašimo nekih fraktura i gatra. Uglavnom mi se ponašamo kao da Boga nema. Znači, kao da je džava tu, on sve raspoređuje, on sve određuje. Šta to znači? Da smo mi stalno u razgovoru sa Satanom. Sve te naše loše misli, znači, dokazuju da mi... Znači, e, zato nam je i data molitva. Zato su sveti oci se trudili da prebivaju moliti, da ne bi upadali u takve zamke. I zato nam je i data. Znači, mi možemo, kad čekamo autobus, da u sebi govorimo Gospode, pomiluj, ili Gospodi se Hriste pomiluj me grešno, ili tako nešto, i da ne damo tim mislima da one rade šta hoće. Nije svaka misla od Gospoda. Da bi dobili to rasuđivanje, vraćamo se na početak ove priče, to treba da se čita Novi Zavet i Psaltir. To su dve knjige koje se nikad ne ostavljaju. Znači, svaki pravoslavni hrišćanin treba svaki dan pročita barem jedan pasus, ako ne može glavu. A bolje je glavu. Ako mi ne možemo jedan noć nešto treba, znači pola minuta, i stano kukamo kako nema vremena, a dan ima 1440 minuta. A jedna glava je dan se pročita za 5 minuta. Na jedno kratko pravilo, Svetog Serafima traje 5 minuta. Ako naučimo napraviti, 3 oči, nas, 3 govorice, njevo, jednu vjeru, to je 5 minuta. A za ne možemo 5 minuta da odredimo uveče, 5 minuta uveče, i da dodamo da pročitamo nešto iz Evanđelja i tako dalje. A prva zapovest glasi, ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim, svom dušom svojim, svim umom svojim i svom snagom svojim. A mi ćemo da očistimo kuću, da trčimo, da vredimo na poslu sve, da se čujemo sa drugim, da ogledamo zvezdu, da ogledamo, ne znam ja, ove partizane, jel? I ostale. A kad treba vreme za molitvu, kao je, Gospode, ja sam umoran, nema više vremena, ni zašto. Znači, treba prvo Gospodu da uradi nešto. Može večer mu molitvu se uradi i ranije, pa onda ti radi svoje poslove, kad ti istruli pesak, što kaže, prekrsti krenet, pa lezi krenet. A ovako, ako mi ostavimo da bude kako bude, džavo će uvijek da nam izmakne to. I uvijek će na kraju ispasti da prvo zapravost uopšte ne ispunjava. Na nebi Gospoda, ko zna kako mesto. E, posle kad dođe muka, pa kaže mu, gde si Đuka? A Gospod kaže, pa još, ja čekam. Ja te čekam godinama, gde si ti? Hajde sad malo sačekaj. Sačekaj ti malo. Znači, treba da se mi, znači, Gospod, ako mi Gospod su rokovi, on zna koliko treba, zašto i tako dalje. Naše je da se molimo i da se trudimo. To je nama potrebno, nije Gospod to potrebno. A on zna da ne bi nam, često bi se desilo da nam uradi na prvu loptu, mi bi onda, tako smo rekli, u Bugarskoj tamo nema stalnih vernika, u istočnom delu Bugarske, ne ovde kod bliže našoj granici. Tamo ljudi dođu kada ima neki problem i kad se pomole, reći problem, mi više nikad ne dođu. Dođu neki drugi ljudi koji imaju drugi problem. To nikad je tamo uništeno, što kaže, vera da nemaju stalnih vernika.
znam to nekada gospod, da znam našto se takakvi smo prevrtili, da bi se mi opam krenuli i zaboravili i onda nas pusti da malo čekamo, da naučimo da ne idemo od crkve da bi nam se rešio neki problem. Jer to je isto, to je jedna prelest. Nisam bio u crkvi, sam došao, osjetio malo blagodati, e sad će mi svi, svi će mi problemi biti rešeni, i onda kad to ne bude, nisam razočaran i polako se vraćamo na stare. Nije to tako, nismo mi vraćali na to, tu ne, oko nas nema ni jedno tako rešenje hokus pokus, nego traži se trud, kako je rekao Sveti Arsenije, Sremac čovjek mora prvo trud da pokaže, a onda će Bog da pomoći. E tako mi treba da se trudimo. Znači, ko je svestan na svoje ništavnosti, znači, kako je lepo ovde napisao, pisao, znači, ko, Bog caruje samo u čistoj duši koja je ispravno shvata sobstvenu duhovnu bedu. E to je to što mi treba, braće i sestre, da istinski osjetimo. Ne da se fotira, kažemo, ja sam najgori, ali u sebi sam najgori. Vrlo često, ima takvih pojava. Svako je došlo nešto da je neku pravdu tu da sprovodi neka svoja prava da, i tako dalje. Ma kako i bačeš na Mihajla odgovorio, kakav je javno moje duhovno siromaštvo, kako moje smirenje, ono što imaju samo gordost i uobraženost i prezirka manje uspešnim, oprosti Bože. Bog mi ti oprosti čeba. Sljedeća zapovest sreće ovako glasi, blaženi su koji plaču, jer će se utešiti. Pod onima koji plaču ste imaju vidu, ne oni koji plaču zbog toga što su uvređeni, ili što zbog materijalnog i ljudskog gubitka, ili koji plaču zbog propuštene prilike, ili zbog neostvarene želje. Gospod obećava utehu samo onima koji su iskreno spoznali svoju duhovnu bedu i nečistotu, i koji zbog njih plaču, slično detetu koji plače što svoje majice nije mogla doneti na poklonu čašu koju je razbio usput. Plač zbog toga što u duši nema ljubavi, čisti dušu i privlači utješitelja duha istine koji u svet poslao Sin Boži Isus Hristos koji se za nas razapio. Imate li takav plač duše koji je očišćena? Ne, ono, braći i sestre. Plačemo krokodilske suze, radimo i pre svega i samo sažaljenje. A te suze nečiste, ne ode u carstvo nebeško. Znači, samo suze zbog naših grehova, kad shvatimo koliko da smo opet Gospoda raspeli, da smo mu opet eksele zakrosili u istane rade. Znači, svaki put kad mi grešimo, mi to radimo. Znači, nekada to shvatimo i kad takve suze čujemo, ono se to istinsko suze. E tako se znači nas onda i čistiti. Zatim, blaženi su krotki, jer će oni naslediti zemlju. Odmah da se pokajem očima. Krotosti nikad nisam imao, samo lažnu asertivnost i pred ljudima i pred samom sobom. Ja vjerovatno da nasledim zemlju, pa čak i ono ispod groba nisam dostojan, oprosti mi Gospod. Zaista, rijetko ko je danas krotak. Ili dođu u manastire, pa isto tako. Hoće neku svoju pravnu, hoće svako nešto. Pitaju koliki je budžet, da li manastir ima kola, da li za druge, tako dalje. Nekada su manastiri imali sasvim, tražili neka usamljena mesta gde nema ništa. I nisu se brinuli, su dali tu veru da će Gospod da ih podrži. Blažni su glavni ženi pravde jer će se nasititi. Pravdom se ne misli na bilo koju pravdu koju banditi imaju, odnosno kriminalci imaju svoj kolor. Ili utarivanje pravde, već na pravdu Božju koja se sastoji u nepromenljivom ispovedanju istina Hristovog učenja o Carstvu Božjem. Ma u čemu vi to bačište, neki čeče Mihajlo, spustioši na mene, što se tiče Boga života, o pravdu Božju nema ni govora. I sa ljudskom pravdom kod mene povuci potegni, ne naravno da su prema sebi najboljevnijem od ljudi, sam uvek htelo pravdu, ali ja sam
i obmanjivao i oštećivao i prljavih dela i svesti i savesti da činio i to da jebim. Oprosti mi za to, Gospode. I onda dolazi blažen i sumilostivi jer će oni biti pomilovani. Ko neće biti od Carstva Nebeskog, samo onaj ko nema milosti. Znači, to je ona priča o dužniku od 10.000 talenata. Talenat je bio srebrni dukat, to bi bio kao danas da smo dužni 10 miliona evra. Svojim normalnim radom jedan čovjek to pušteno ne može zaradi i da vrati. To je svako od nas. To su naši gresi. To su naši gresi koje smo nakupili od detinjstva do dana današnjega. Ako smo se ispovedali, hvala Bogu što verovatno smo jedan deo toga očistili, ali ima puno stvari koje se mi ne sjetimo i tako da, koje ne primećujemo, koje obično preslikamo na nekoga drugoga i tako dalje i tako dalje. Znači svako od nas je taj dužnik. I Gospod je se sažalio kad je dužnik rekao, prosti, prosto da sačekaj me, vratit će ti dug i tako dalje. On mi je oprostio sve. Ali onda je taj isti čovjek izušao na ulicu i sve koje neki čovjek koji mu dugo 100 dinara, 100 dinara, koliko je to na dve matke. Znači, i on nije htio da mu oprosti, nego ga je predao, znači, stvari, to je neko ko, znači, neku sitnu uvredu, koja se uvredio, nešto je pomislio ili rekao ili znam za nas, i mi sad nećemo s tim čovjekom. Znači, onda ga pogledamo, znači, mu kažemo dobar dan, znači, i kaže, onda su prijatelji tog otišli kod gospodara, obžalošćeni i rekli, ko smo ja, anđeli su, znači, onda i javili Gospodu, da smo mi nemilosrdni prema jednom dužniku za novu uvredu. E onda Gospod uzme svoj kompjuter, izvadi iz backupa sve naše grehe od 6. godine do danas. Nema veze što smo ih ispovedili i što smo se pričestivali. Opet nam se ne opišta. Znači, je toliko na to što kaže važna stvar i opraštenje. I sad je to i u molitvi Oče naš, Gospod je svojim ustima to molitvi govorio i rekao, i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima. Znači, ako mi ne praštamo, mi nam se ništa ne prašta. E da bi sve to sad proradilo ponovno kod nas posle te hidrogenske bombe i svega ovoga, znači, treba da počnemo sad sa našim decom da radimo od početka, od malena. Ako hoćemo da deca budu dobre, da budu jaka, da budu, da imaju neko rasuđivanje, da izdrže, da poslije na vremenu, treba da krstimo što pre. Ne treba da čekamo kumove iz Australije, ne znam još šta da prođe nekoliko godina da krstimo dete. Dete treba se krstiti čim prije 4 dana, kad majke možda prisustvuje, zapročite one molitve, posle porođaja, znači, krestimo dete i što češće kad pričešćemo. Znači, tad se usenjava Hrista za sva vremena. Tako dete će imati drugčije nasledivanje kasnije. Znači, zavoleći Boga i crkvu i svetitelje i molitvu i sve. Znači, bit će drugčije od svega ostalog. Znači, to je taj recept, znači, koji nama može da pomogne i da nas preobrazi. Ako nismo to uradili na vreme, ne možemo sad na silu, znači, kad su deca malo porasla i tako dalje, onda je druga situacija. Ako i mi nismo bili u crkvi, pa ih nismo tako učili, sad kad mi krenemo u crkvu, sad ne hoćemo svi idu u crkvu, ne može, na silu ništa ne može, znači. U našoj veri, naša vera nije fanatizam. Sve je dobro. Gospod kaže, ako hoćeš savršen da budeš, prodaj sve pahaj i zlo. I tako i mi moramo da budemo. I mi smo imali veliku slobodu u izboru u našim životima i kad smo živjeli i van crkve i tako ne. Ne možemo misliti da natrebamo nekoga na silu da bude veliki vjernik. Ali možemo, znači, da radimo sledeće. Ako vidimo da ne prihvataju naše reči, možemo da se molimo. Znači,
onda se molimo za prosvetljenje Gospoda, pomogući svetim dana Božijim i dajmo sve što je dobro za njegovo spasenje. Tako se molimo. I vidjet ćete, Gospod će naći daleko bolji način, daleko će lakše donosti tog čovjeka. On će doći u srcu tog čovjeka i dovešće ga na put spasenja. Apostol Pavle je bio veliki konitelj Filipskih hrišćana, pa ko se molio za njega? Barnaba i Gamalil. Gamalil je bio njegov učitelj, farisejstvo. Znači Gamalil i Barnaba su prvi postali hrišćani, a Pavle je još bio konitelj. Oni su se molili za Pavla, a Gospod je onda po ljubavi njihove obratio Pavla u postane najbolji apostol, koji se stida strašno zato što je on je hrišćka tri puta prošao cao sve sa nogom, što kaže, povređenom i nije mu ništa bilo teško. I mi smo prodali njega i njegovih učenika, obude su, što kaže, da oni prošli i nas u veru na braku. A tako i mi, znači, tako možemo da se molimo jedni za druge, i za svoje decu, i za svoje roditelje. Ono što, sa čim možemo da se ne postidimo pred Svetim Savom, to je danas da unuci dovode papi i dede u crkvu. Zato što imamo veronauku i srce dešava. Ona strašna generacija koja je bila najviše udaljena, što je što je bila manca koja je tako najmanje, unuci su uspeli papi i dede da dovedu da se krste i da se venčaju, da počnu da idu u crkvu i tako da. To je ono što nam daje radost i nade da opet, što kaže, da idemo putem spasenja i da ima nade za nas i za ovaj narod. Eto, toliko sam imao večeras da pričam, ako vi hoćete postaviti neka pitanja, izvolite. Kasnije nam je dao opet drugi zakon, da treba bude 7 kolena
razmaka, znači i tako dalje. Što mi sad poštujemo, neki drugi narodi ne poštuju. I zato kod njih ima strašno mnogo degenerika. Šta znači život u grehu? Znači život u grehu otvorena kuća za svaki napad. Znači, ako neko, znači, ako ti komšnica kaže da crkne krava, to je crkne krava. Jer ti živiš u grehu, znači, niti imate anđela čuvara koji se dobija na venčanju, se dobija anđela čuvara za tu porodicu. I dobije se tri blagoslova, blagostajne, pa i drugima, što kaže da pomažem, da se ima više nego što treba, blagoslova na dobro potomstvo i blagoslova na dugove. Znači, tri blagoslova mi dobijemo. A kaže, pošto ste čisti još do braka. Znači, to su sve reči koje čitamo na Svetoj tajni uvečanju. Međutim, kad se tako živi, mi smo otvorena kuća za svaki napad. Imao sam jedan primer. Tako da mi ohrabrujemo sve i ove stare, što kaže komunisti koji se nisu venčani, koji su nekako došli u crkvu i sad ih je često sramota. Ipak da se venče. Ipak će ta porodica dobiti anđela čuvara, ipak će ta deca postati sad bračna, neće biti više pod anđela čuvara. I dobit će se ti blagoslovi. Imam jedan primjer da su ljudi bili velike 70 godina, muž, žena 60 i nešto. I ja sam ih pitao da su venčani. Imali su problem, čerka mi je bila otišla od kuće 10 godina, nije htjela s njima da razgovara, niski. Pitali ste venčani u crkvi, nismo. Da mi se venčani, kažem, imamo sveštenik, kako je profesor na bogoslovi i prevedu, ona mi rekao da ne treba da smo prerasti doma, zato što tamo uvijek te njevačani se govori da se dobiju deca i tako dalje. Ipak, ja sam ih nagovorio da se venčaju. I posle venčanja, posle mesec dana venčanja, čerka se vratila. Pomirila se sa njima. Otac se zaboravio da mu pokoja. Eto, to su neke promene, a znam puno porodice gde su se stvari drastično promenile. Kad su prihvatili da dođu pod kapu Božju, pod zakon Božji. Ako mi živimo tako kako živimo, mi se zadužujemo kod Satane. Svaki taj jedan greh, to je kao 20.000 evra kod Satane. Pa sad živimo već za 4-5 godina, znači i kad dođemo da se venčamo, mi smo već zadužili jedno 5 milijuna evra. E, kad se venčamo, tako, i čak i kad se venčamo u crkvi, onda dođe Satana na plati svoj dug i pošli svađi, pošli iskušenja, rekrive, tvoje vajke, pa Amerikovo. Znači, djavo, bilo koji razlog što kaže, ljudi se posveđaju i razvedu što kaže, čim pojedu ono što su na svabi dobili. Tu ima još jedan problem, to je to vaspitanje, znači ako nismo u crkvi, ako nismo vaspitali decu, ranije je to bilo normalno da su ljudi se učili nas da potrpe. Ko hoće, ko će da nas trpi, svi hoće da budu šampioni, da budu glumci, da budu velike teniseri i tako dalje. Niko neće da bude normalan čovjek, normalna žena i tako dalje i tako dalje. I vrlo je teško. Znači, takve ljude sad, šta će da ih drži? Ako nema vere, ako nema Gospoda, ako nema nekog straha od toga, i ako nema znanja, to je totalno neznanje, nije ljubav, ta strast koja se javi nekoliko vremena, pa prođe, ljubav je žrtva. Kako sam Gospod rekao, nema veće ljubavi od te, da neko da život za bližnjega svoga. Znači, kako Gospod je za sve nas se raspoliti. A Pavel apostol je rekao, ja dajem svoje spasenje, znači ne život, nego da se spasenje, da sedi u paklju, a da se njegov narod spasi. Koliko je to ljubav. I zato je rekao da je Gospod namjerno tvrdoglavio Jevreje da ne poznaje Gospoda, da bi mi ušli u crkvu. Jer da su Jevreji ušli i u novu crkvu, brate mi se zatvorila, mi bi opet postali napad. Znači, Gospod je poljubio svoj i da tvrdoglavio da uđe, kaže, određeni broj ne zna Božnica. I kad se napuni taj broj, onda će opet Gospod to od tvrdoglavio
znači oči onih poštenih Jevreja koji poštuju Mojsija i tako dalje, i oni će uzeti svoju crkvu. Znači, ne stvarno nikoga mi dosuđujemo i nikoga da odmah proglašamo za ovo ili za ovo. Ali ovo je vrlo bitno, znači, ako hoćemo da imamo, ja sam to propovedao baš i na fakultetu, na bogoslovu, rekao sam im, deca, sačuvajte se na fakultetu, ako nađete dobro devojku, dobro momka i tako dalje, makar učinite vezinu, ili živite onako čisto kao brat i sestra, znači, vrlo večanje, baš kako, šta vam je lakše, ipak je veliko jedno obećanje pred Gospodom, da ćete se venčati. A ne da živimo u grehu, jer ako znači, jer na svaka vračka, znači, ako nas, rekli smo mi neke stati, da samo 10% žene se ne bavi vračom. Samo 10% se ne bavi. Znači, toliko smo mi pali, toliko je to uletalo što kaže, malo na ostru, pa malo kod neke tamo vraćaju, ono dete kad hoće se opresi u dva sata noći, onda dođe u red pod mene da noći tamo ova molitve. Ali ne može tako, ne može malo Bogu ima, ne malo nešto. Ako je živo tako, van zakona Bože, mi nemamo nikakve zaštite. Ako hoćem da imamo, druga je stvar, što je, ako hoćem da imamo dobar brak, je to ono što je bilo, to je braka životne istosti, ispovedice se kako treba. Neka nam se odredi i kazna, jedan, ako smo upali u greh, jedan period se kajemo za to, da živimo čisto, da čitamo pokajne kanone i da se onda pričastimo, pa da se venčamo. E onda je kuća na kamenu, onda smo stvarno čisti i ušli u greh. Ako nismo tako, pa kakvi smo ušli? Ušli smo sa svim našim grecima i onda počinje jedna turbulencija strašna. I to se sad stalno dešava. Jako mnogo brakova ne ostane, znači. Jel ima još neko? Moramo ovako, ja sam ja. Znači, sa radom ja bih vam postavio kratko pitanja koje traži duži odgovor. Mladi i poroci kojima su oni izloženi i koji su više nekako obuhvatili ušenje razga, mislim na poroke, na pijanstvo, mislim na kušenje, mislim na drogiranje, mislim na kostice i kompjuterske igrice. Pa, zato sam rekao ono prvo, da dete krstimo za 40 dana, da ga vodimo u crkvu kad odmožemo, da ga pričestimo kao malo bebe. Znači, dete do 6. godine ne mora da posti, može da se pričesti na svakoj liturgiji. Tako dete dobija rasuđivanje. Dobro je vrlo dano rasuđivanje. Tako dete, Ančeo će dao pomene, kad malo poraste, tako da je, da ne upada u takve stvari, znači. A i mi, kao roditelji, moramo da držimo, znači, naše oružje sa decom, pre svega strpljenje, ljubav, ali i ograničenje. Znači. Evo da pogledamo tele, znači, tele ako je vezano za kanapom, kad se otkači, šta će biti stranje? Ili će da se zaglavi, da se buši od kanapa, ili će da padne u reki ambis, ja ne znam šta je ambis, ili će mu da ga pojede. Znači, moraju da postoje ograničenje. Ovo što Evropa propoveda, to je tačno da se unište naša deca. Da ne smemo da ga udaljeno, da ne smemo da nema nikakvih ograničenja, pa kako ćeš onda to dete da utičeš na njega? Ono prvi put kad umeti tako nešto, počet će da se suprostavlja, ako ga ti izudaraš, ono će da te tuži i tako dalje, i onda ti oduzima i dete i ide u neke ustanove i tako dalje. To su čisti satanistički zakoni. I to ne treba prihvatati. Zato kažemo, igrice, nažalost takvo vreme, što kaže da svi su zaposleni, da niko nema vremena, i onda na kraju detetu daš telefon da se smiri, da bi imao nešto da uvodiš u kući, ali taj telefon postaje većeg droga od svake droge. Vidio sam sliku male bebe koja je zavisna od telefona, znači nema 6 meseci. Kada je ozmu telefon na vrišti i plaću koja je daje ona sa sredstvenim igra.
kako se zove, gledamo. Znači, vrlo brzo da se postaje zavisnik. Oni, ljudi koji su smislili pornografske te programe, takve, oni su smislili i igrice. Potpuno to smišljeno da hvata čoveka u zavisnost. Znači, tu mi moramo da, da budemo oprezni i da imamo ograničenje. I naša deca moraju to da shvate. Znači, ako i budemo učili da budu u crkvi i da budu vredni, deca treba da budu vredni. Znači, i treba da pomažu u kući. I onda neće imati vremena. Znači, ako su, a mi hoćemo deca, da mi sve deci prinesemo, nesemo, pravim kakve mi njima dostanemo, ono šta će, ono će upadnu ili ovo ili ono. Ako ih ne učimo da idu u crkvu, ako ih ne učimo da se ispovedaju, onda će, ako ne budu crkvena, takva deca će biti onakva kakvi su, kako je njihovo okruženje. Ako nećemo da imamo takve deca, onda deca moramo da naučimo od maline da budu potpuno crkvene. Ja deca ispovedam od treće godine, namerno. Samo da bi naučili da ne budu, da nemaju strah od sveštenika. Nego, kad to postoje, zaista tam deca postoje za 6-7 godina da trče kad neki problem u kući da trče kod mene, pa meni kažu, pa me pitaju, pa šta ne radim, pa da pa onda skočimo, pa rešimo problem. A ako ne, pa to će dete da se ispoveda na ulici, jer da će ulica da uči. Isto tako i kad mi kao roditelji, znači, ako smo prestrogi prema deci i branili neke stvari previše, pa oni će onda trčati tamo da ima ti stvari i potpuno suprotan efekt. Znači moramo da imamo mere, oni ne mogu da žive pod staklenim zvonom, nego u realnom su svetu. Znači moraju se da opuste i da vide, kako kaže, sve mi je dopušteno, nije sve na korist. Znači i moramo da im mi pomognemo da shvate šta je tu, što kažem, dozvoljno šta je nedozvoljno. Znači za one opasne stvari moramo da budemo vrlo čvrsti i uvek isti, nema popuštenja. A za, za ove jeftinije možemo nekad popustiti. Znači tu je tam, ta borba mora da bude veoma, veoma jaka. Ako hoćemo da se sačuvamo, ako ih pustimo, zato brakovi treba da budu primerni. Ako smo mi u braku, ako se mi takmičimo, kako ćemo jedni drugi da više ugodimo i bližnje u svome, onda, onda će ta deca nešto pametno naučiti u gospodu i bližnjemu. Ako mi to ne vedemo, ako se stano svađamo, ako smo svako da su ljudi neku svoju volju i tako da. E to je to što današnji čovjek je totalno ubijen. I ako nije se ocrkvenio kako treba, znači, mi mislimo smo pravoslavni, po dva ona kanona, prvi kanon, ko ne posta sredo ili petak, ili se četiri posta, da se odluče crkve. Znači, uopšte nismo članovi crkve, ako ne posta naše posta. Drugi, ako tri put ne dođemo za stopce, a možemo da dođemo, ne dođemo crkvu, isto piše da se odluče crkve. Samo to da primjerimo. Koliki je procent onda stvarno crkveni. Znači, kad to radimo 10 godina, da postavimo se postoje, da se molimo u kući jutro i večer, da, da dolazimo redom u crkvu, da se redom spravedamo, redom se pričešćujemo, onda smo mi malo pustili koren pravoslavne. E to je ta suština. Nije pravoslavne to što smo mi zapravo tek tradice, da na veliki petak zapravimo sveću i se najedimo ribe, kako čuju krci da jedemo na veliki petak ribu, oni se sam razmišljaju. Tamo se na veliki petak ne jede ništa. I tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, mi smo bili, što kaže, bilo malo, malo ljudi u crkvi, pa smo bili srce samo da ljudi dolaze i tako dalje. Ali moramo se da naučimo suštinski šta je tu važno, a šta su babske priče. Izvolite. Evo, hoće. Kod srpskog naroda je to još uvijek onako tabu tema. Kako vi ženi imate prema homoseksualcima i homoseksualnim brakovima, što je sve, sve češći problem u našem društvu? I da li postoji kakva Boži zakon da se tako nešto iskorijeni? Pa lepo to
napisano u Starom Zavetu, što kaže Sodom i Gomori je spaljen zbog toga greha. Meni je došlo nekoliko ljudi koji su bolovali od te bolesti i oni su se izlečili tako što su ostali crkveni, tako što su počeli da se mole Bogu, da se provedaju, da se počešćuju i oni se dosta izlečili. Znači, to je jedna bolest, znači postoje demoni više reda koji napadaju ljude da upadnu u to. Postoje i druge stvari koje su nama učinjene, to su te hormonske neke. Mnogi žene su dobile u trudnoći pojačane ženske hormone da bi održavali trudnoću. Ako su nosile mušku decu, ta djeca su se već rodila sa anomalijom, znači već su se rodila sa viškom ženskih hormona. I to se kod nas sad tamo dešava. Drugo, da kažemo prosto preko hrane, jaja koje su sa farme, gde nema petla, oni imaju samo ženske hormone, tako jedemo ta jaja, mislim da ti višak ženskih hormona. Znači, puno stvari uređeno, poremećeno i tako da je u prirodi, da se to sad, što kaže, ispoljava, to je jedna najobičnija bolest koja se leči. Leči se postom molitvom i spiroštvo, sve te dana. Znači, nikako da se mota strašno za crkvi, da se uopšte o tome toliko i govori, da se ne da nas vode ljudi koji imaju takve probleme. To je užas. Da mi ne zaspite, da malo pevamo nekoliko pesama. Seli na putu za stanca Tadeja pre 25 godina. Pa sam da nismo videli dugo vremena, pa smo se posle seli ponovo, on je pisao pesme i onda je tražio da se ne pevaju ovako u zbitavu, da smo mi to počeli. Thank you.
Thank you.
Bogu hvala ostavljam, gledam šiđem dušem, bilo je čin, boginu, tri su brate.
Thank you.
I za kraj, Cvetelica Košovski Božuri, ta nova pesma sa Novak Tedra, koja će uskoro biti. Imate proizvode, nadam se razvite trojice, pa kuva vas ima ženu,
od Mela i Madmena i svih ostalih kraje knjige. Evo Mojčiću, utješno, hvala puno. Svako dobro, neka vas poučuje. Dostojno dobro. E, može da smolimo, završimo kao što smo i počeli. Dostojno jest Jakobov istino, blaži ti ja rodnicu, Hristo blaže reduju i prene poročnoju, i mater Boga našego, čez njenišu kerubi, Yeah.